Dragi moji drugari, poštovani gledalci, pred nama je osmina finala 9. trke druge sezone kar šampionata. Dakle, ostalo je 16 najboljih takmičara koji će odlučiti ko će uzeti pobedu, ko postolje, a ko će osvojiti poene. Sada počinje pravi spektakl, Sada počinje drama koju smo čekali od samog početka. Idemo sada odmah na prvi par. Smoky i Memo Rojas. I Memo Rojas je u četvrtfinalu. Duel 2 predivne dame. Holly Shiftwell i trostruka šampionka Cruz Ramirez. I Cruz konačno da pobedi! Cruz ide u četvrtfinale! Bravo za Cruz Ramirez! Holly je eliminisana. Todd Marcus ili DJ ko će u četvrtfinale? Todd Marcus i Boost, oprostite, da vidimo ko će biti bolji. I Boost pobeđuje! Strip Veters, King i Carla Veloso. Carla izbacuje Kinga, King opet ispada. Antonio Veloci je branilac titule i slavni Jackson Storm Krokodilo, trostruki šampion Piston Kupa. Jackson Storm pobeđuje, bravo za Jacksona Storma. Montgomery Munja McQueen i Tex Dynako. I Munja, ispada Munja. Sada jedan veoma zanimljiv dvoboj. Pobednik poslednje dve trke, Idle Threat i Flo. Idle Threat nastavlja s dominacijom. Poslednji par osmine finale je Bobby Swift i Mari Klačber, nekadašnji šampioni Piston Kupa. Idemo na stazu. Bobby Swift ide u četvrtfinale! Ovo su pobednici osmine finale. Oni će se boriti u četvrtfinalu za samu završnicu, za pobede, za bodove, za istoriju. Hvala vam što ste gledali ovaj naš video. Vidimo se u četvrtfinalu. Želim vam svako dobro i srdačan pozdrav.